Mnogi od vas nestrpljivo očekuju svoju magičnu životinju. Hoćeš sa nama? E, danas je tom čekanju došao kraj. Škola magičnih životinja 2. Cool! Pingvin! Alo! Juri je stigao! Hey, it's coming! Šta je, sviđa ti se ona crvenokosa? Ma, nije baš tako, ona je samo... Ćao, Ida! Ti si cool! Mislim da se onoj plavoj baš sviđaš. Ko je za to da Juri igra šefa bande? Biće sjajno, vidjet ćeš. Zašto Ana Lena to trpi? Tada! Imaš divan glas, princezo. Ko je to? To je Kaspar, moja magična životinja. Wow, to je super! I kada si mislila to da nam kažeš? Nije nas briga za tvoj divan glas. Wow, wow, kann mich irgendjemand hören? Durch das Chaos und den Lärm, verdammt, ich fühle mich so alleine. Ne možeš tek tako kroz života ideš nevidljiv. Veruj šta ti govorim. Nekada moraš da sijaš kao duga. Das ist die Schule der magischen Tiere. Vondrašek! Kakve su ovo rupe? Neko traži nešto. Da li si ti iza ovoga? Izgleda da moj nastup upravo počinje. Škola magičnih životinja 2. Reč da nisi rekao. Uskoro u bioskopima. Ni reč.